nadam se da će biti interesantno, kao što je bilo interesantno kada se gospodin Jenki javio Slobodi sa namerom da počne sa jednom serijom svojih tekstova koji su bili zaista na startu se videlo veoma dobri i veoma lepi. Pokazalo se da posle 70-ak nastavaka koje je on objavio, od toga može da se izabere veoma solidna knjiga, koja je, kako je recenzent Radovan Živković rekao, negde na sredini između literature i žurnalistike. Jenki je decenijama bio veoma ugledni novinar, publicista, dramski pisac, kritičar, čovek koji je obožavao Pirot, koji je veoma cenio slobodu i u svojim penzionerskim danima dao izuzetan doprinos ovom serijom tekstova koji se sada ponovo promovišu kao reprint izdanje njegove knjige neko drugo vreme. Original naslova serije napisa je bio Fijakerom kroz Pirot, koje je po mom mišljenju bio više odgovaralo onome o čemu je Jenki pisao, ali i ovo ništa ne smeta. Mladi će videti da je moguće bez preterane sentimentalnosti, sa puno talenta za lepo pisanje, govoriti o mladosti, o istoriji i tako dalje. Drago mi je da je Dragoljub Janković Jenki, moj poštovani stari kolega, dao neizbrisivi pečat kada je o slobodi reč. On je insistirao svojim sugestijama da sloboda dostigne vrh onoga što može lokalni list da postigne i čini mi se da smo u tome uspeli, pored ostalo zahvaljujući njegovim sugestijama, ali i njegovom prilogu koji će ostati večan za sva vremena.